online kladionica. Victory.rs. Nikad bolje igre. Veliki pozdrav svim pratiocima Triangla, dobrodošli u novi video. I želim eto ovim putem svima da vam čestitam novogodišnje božićne praznike. Na moje veliko zadovoljstvo danas ću po prvi put razgovarati sa Gorjanom Gogom Slavenskim, Bernakl najboljim Bernakl bokserom i bokserom iz Makedonije i generalno čovjek sa Balkana koji je najviše dogurao ako govorimo o Bernakl disciplini. Pozdrav Gogo i drago mi je to konačno da smo se uskladili i da snimamo. Pozdrav brate, hvala na poziv. Ako mi ne ide srpski ono mnogo dobro, pokušat ću brate da objasnim neke stvari na makedonskom, pa poslije razumet ćemo se nekako. Nema problema, što se kaže, svi smo naši i razumemo se, tako da nije nikakav problem. Kako si ti, šta ima, jesi dobro? Super brate, sad sam u treningu, zakazali su mi borbu na 27. januara sa Sedeno. Taj lik je bio u UFC i sad borit ćemo se za, bit će kao title eliminator, znaš, borba, i kad pobedim borit ću se za titulu posle ta borba. Tako je, pobjednik tog meča ide na Luisa Palomina, također bivšeg MMA borca, nepovaženog Bernakl borca. Ali ajde, pre nego što krenemo da pričamo o tome, da se vratimo malo nazad, da predstavimo našoj publici ko je Gogo Slavenski, kako je došao do Amerike. Krenuo si sa boksom, jel tako, kao i većina ljudi koji uđe u borilački sport. Kako si završio na Bernaklu i na najvećoj, da kažemo, svetskoj pozornici, BKFC je broj jedan promocija za Bernaklu? Pa brate, ja sam iz Skoplje, znaš, tamo sam počeo sa boksom i došao sam ovdje u Americi, napravio sam par borbe, skor mi je 8-2 u profi boks i prešao sam na Bernakl, brate, zato što pružila mi se prilika i znaš kako odrastajemo na Balkanu, brate, tako da to nam je baza, ono, sa golim rukama, može da se kaže. I odmah sam se ono pronašao u ovaj sport, tako smo napravili 4 borbe u 6-7 mjeseci. I 4 pobjede, evo, i brutalne pobjede. Da, i evo smo sada, brate, na korak do titulu. Ono što je meni bilo izuzetno zanimljivo, ajde, prva dva nokauta su bila brutalna, onako ekspresno si ih rešio. Evgeni Kurdanov, to je momak s kojim si se posljednji borio, to je jedan od najboljih ruskih Bernakl boksera, jedan od ozbiljnih ruskih boksera koji je jako poznat i popularan, ne samo u Rusiji, nego u celom svetu. Njemu je otkazao protivnik, ako se ne varam, neko nešto, 2-3 dana pred event, i ti si eto samo tako uleteo taj meč bez ikakvih priprema, i bukvalno si prebio Kurdanova, ono, 3 runde s sudijskom odlukom, totalna dominacija. Kako je došao od toga i kako si uopšte, ono, realno malo ljudi je telo da prihvati Kurdanova u tom trenutku? Brate, da budem iskren, tamo smo me odneli da izgubim, znaš kako to ide. Zato što on je kao bilo neka ruska faca i hteli su da ga, znaš, guraju, znaš, do titulu, i nije to bila moja kategorija. Borili smo se na u kila, to mu dođe 79, 80 kila, to 75 pounda. Ali bio sam tu, brate, nisam trebao da skidam kilažu, rekao što da ne, znaš, 74 ili 79, znaš, nije neka velika razlika, tako da rekao sam definitivno, da, na 4 dana, brate. Samo sam trčio, ono, ništa posebno nisam radio, zato što imao sam borbu dve nedelje ili 3 nedelje pre toga i samo sam trčio, ono, održavao kilažu, laganica, ništa posebno, brate. Nisam ni udarao ni u džak, ni fokusere, ništa. Ali imam dugo vremena već, znaš, ono, experience, i zato sam uzeo borbu, brate.
Tako je. I eto, savjet za svu moju publiku da pogledaju tvoja prva dva meča, to su nokauti u prvim rundama, u prvim minutima, onako, baš si bukvalno prošao kroz svoje protivnike. Da. Da, bio je lepo, vrate, ono, baš lepi početak na karijeru je bilo to. Kakav je osjećaj ući u ring i tući se golim šakama, ali ipak nije to na ulici, ti znaš, ovaj drugi ne zna, nego preko puta je tebe isto čovjek koji je ono... koji zna nešto. Da. Pa adrenalin je veći nego u boksersku borbu sa rukavicama. A zato što, znaš, jedan udar, brate, može da reši situaciju. A dešavaju se, mora da se paziš, mora da budeš defanzivan, mora da budeš ofanzivan, non stop plus je na najvisoko ono, nivo i ne znam, no, ne znam kako da opišem, brate, mogu samo da kažem da adrenalin je, znaš, kako da kažem, brate, ono, previše, znaš, visok, da. Da, previsak je adrenalin i sve drugo je, brate, slično na boks. Treba da imaš tehnika, treba da imaš kondicija, treba da imaš, znaš, ono, da si u priprema, brate. I ako dudaviš, to si ti demonstrirao da i te kako možeš. Da, to je presudno u Bernaku, mislim da definitivno to je presudno. Šta je poenta kod Bernakle? Eto, nisam imao iskustva, nisam pričao. Kod nas Bernakle na jako niskom nivou na Balkanu, ovdje to Vaso to radi i par ljudi još u Hrvatskoj je radilo. Nije to taj nivo na kom si ti. Šta je poenta u Bernaklu? Udariti što jače, opet postoji varijanta da pukne ruka. Koja je tehnika uopšte kod Bernakla? Da li se udarci ubadaju ili se udaraju iz sve snage? Pa ja pokušavam, brate, zato što su 2 minute runde. I, znaš, kratke su runde i pokušavam, brate, da udarim full power u celi one dve minute. Ne štedim se, ne pokušavam ono da taktiziram mnogo zato što hoću da apply pressure, ono, da budem celo vreme u kao ispred tebe. A koja je taktika? Svako ima, brate, različitu taktiku u Bernak. Neko ide na tehniku, neko ide da nokautira. Ali da, to je definitivno moj stil. Ja sam power puncher po prirodu. I malo se, znaš, ono, rely on that pravim. Zato što to mi je, ono, komfort zona. Koliko je teško pripremiti se za bare knuckle? Generalno to je disciplina koja tek se razvija u celom svetu i ne postoji verovatno ni jedan gym koji da kažeš samo za bare knuckle. Verovatno improvizuješ treninge i sa bokserima i sa borcima. Kako izgledaju pripreme jednog bare knuckle borca na visokom nivou kao što si ti? Brate, slično je kao za boks. Mora da sparinguješ, mora da znaš. Sve one pripreme treba da urediš baš kao za profi box meč. A jedino nešto što je različito je to što mora da ojačaš ruke, brate. Da znaš, svaki dan udaraš u cement ili u drvo ili u šta god. Samo koliko da napraviš kalus na rukama, ono, mini frakturi, za da može da se napravi ono, da se umrtvi i nerv i da ne otekuje na makedonski, da ne otekuje rukata na samata borba, da ima pomalo otok, razvireš. Jasno. I to slično je. Mnogo je slično. Jedno eto pitanje koje moram da te pitam, šta kaže tvoja porodica? Kakva je podrška porodice? Jel opet, znaš, nije to boks, opet je nešto novo. Da. Šta kažu otac i majka? On ulazi sin da se bije golim rukama, nije verovatno im sve jedno. Brate, to je... Objasniti njima da je to sport. Da. Kad su saznali kao... Šta će da radiš? Kažem, pa...
Boreći se sa, znaš, sa golim rukama. Brate, ništa šta, a Čali me podržava me šta da radi, ali Keva nema šanse. Jedva čeka, brate, da se vratim kući i da se otkažem od ovaj sport. Šta kaže, Amerika, pohvalila te. Da, jebala te Amerika, vrati se ovdje. Da malo skočim sa teme, eto sam Bernakla. Kad si došao u Ameriku, kakav je tvoj bio prvi susret sa Amerikom? Došao sam, brate, na 19 godina, 2014. Došao sam, znaš, kako svi sa Balkana, brate, sa nas. Da, work and travel. I ostao sam, bio sam u Chicago 6 godina, živio sam tamo. Imam mnogo, brate, drugova, znaš, tamo voze kamione. I tamo sam počeo ono da boksujem, a imao sam 6 amaterske borbe, samo sam napravio 6 amaterske koliko da idem u pro. Takav je bila norma da se moralo da se ispuni. I ništa, brate, napravio sam 10 borbi sa profi boksom i posle sam, znaš, preminuo na ovo, brate. Sam, znaš, svi dolazimo ovde sami i početak je bio definitivno težak, brate. Da. Eto, da. Naš UFC borac, srpski Uroš Medić, takođe ima priču kao ti i on nije imao veze s MMA sportom, došao isto na vrh, evo, kao kickbokser i završio na UFC-u. Ti si došao kao amaterski bokser, završio si takođe na najvećoj pozornici na Bernacle FC-u. Nema šta, Amerika, koliko god da je teško, opet zemlje mogućnosti, ako imaš kvalitet i ako si radan i uporan, eto, konkretno u sportu, dobit ćeš priliku ako iskoristiš, to je to što se kaže. Da. Nemao sam, na prve 3-4 godine nemao sam sreću, brate, zato što sam lomio ruke skoro na svaki meč. I to je paradoksalno, kad sam se borio sa rukavicama, brate, lomio sam ruke 4-5 puta, sad kad, znaš, borim se sa golim rukama, brate, nisam ih slomio uopšte, nijednom. Da. Do sad, da. Eto, slušao sam neke podcaste i da ljudi kad kažu da, ajde ti poveruju to, mislim, eto da kažu da su češće povrede i veće frakture ruku i kostiju su na boksu, jer se i više snage premenjuje, mnogo više udaraca nego Bernardo. Da, mnogo više udaraca, mnogo veći volumen na udarama, brate. Statistika posle boks meč je 400 udara, znaš, ono, landed. A na Bernacle, brate, je posle 5 runde, brate, 37, 45, znaš, takve neke cifre, brate. Da, slažem se. Slažem se, to jest. U kom si gradu, u kojoj si državi, gde treniraš, da li imaš nekog od naših boraca u svom kampu? Sad sam u Majami, brate. Tu treniram. Naši borci treniram, ne znam da li znaš, Stanković, Filip Stanković i Andrija Stanković. Da. Pozdrav za Filip. Da. Vidimo se, treniramo nekad. Nema drugi ne znam ko je tu, brat, u Majami. Ne znam, naša borca je sa Balkana ovde. Eto, super, Fiće i Andrija Stankoviću takođe, odlični momci. Eto, baš mi je drago da trenirate zajedno i da zajedno da. Pobore. Da, super su momci, brate, super su. To je lepo čuti. Da porazgovaramo malo o tvom protivniku i meču koji te očekuje. Eto, predvodit ćeš BKFC 35 sa Sedenom. Onako, poprilično lepa stvar biti main event na jednom BKFC događaju. Nije mnogo boraca, pogotovo ne iz Evrope, ne samo sa naših prostora, imalo tu mogućnost. Borit ćeš se kao smrti protiv Sedena, bivšeg UFC borca, iskusnog Kubanca. Znamo da su Kubanci, ako i što znaju, to je da boksuju, tako da... Da. Odličan borac, došli do tog meča title elimination. Šta znaš o njemu, eto, ajde za početak? Pa, znam da je bio u UFC. Video sam mu prošla borba na Bernacle.
nisam bio nešto impresioniran. A, znam da ne trpi udare, što znači da kad god, znaš, napraviš mu pritisak, počinje da beži. Pa vidjet ćemo šta će da radi, da li će da smeni taktiku ovaj put ili opet će da bude na bajsiku. A ti si borac koji pravi konstantan pritisak, ti bukvalno ne daš tišu od prve sekunde. Pa i pravim, brate, adjustment na sama borba, znaš, ono, ako počinje onda da pravi pritisak, mogu, brate, da budem i defanzivan bokser, uopšte mi to ne predstavlja mi problem, znaš, ne pravi mi problem to. Tako da vidjet ćemo, brate. Baš sam excited, ono, znaš. Kako ne, velika. Eto, imaš 4-0, to je jako lepa brojka. Bože zdravlja, pobedit će sa 5-0 i meč sa Palominom, to bi bio jedan od najvećih mečeva u BKFC-u, pogotovo što je ta welter kategorija zanimljiva. To, brate, ako, zato što on drži dve titule na 155 i na 165, ako se odluči da zadrži na 165, onda borit ćemo se. Ako ne, ako odabere ona 155 titula, to znači da borit ću se, znaš, titula biće vacant i borit ću se sa, ne znam ko, vidjet ćemo. Ono što je zanimljivo, to je bilo aktualno na društvenim mrežama. Mike Perry je takođe jedno od najzvučnijih imena koje je popisalo za Bernacle FC na nekoj konferenciji. Pisao je kako niko neće i pričao da se bori sa njim, kako su svi odbili i ti si se momentalno javio i BKFC i njemu i rekao da. Si eto položen, ajde da odredimo na taj meč. Ali njegov odgovor nije bio baš toliko optimističan i verovatno je uvideo problem u tom meču i slobodno možemo reći da je odbio meč sa tobom. Pa, brate, on je pametan čovjek i ja ne bi se borio zato što ta borba ne odgovara, zato što, brate, neće zaraditi mnogo sa mnom. Znaš, nisam ja neka velika faca ovde u Americi. I neće zaraditi, a izgubit će, brate. Sa time, brate, gubi i BKFC, zato što oni ga potpisuju na, ne znam, milionske sume, brate, i dolazi neki Makedonac, ne znaju ni na mapu gde je Makedonija, znaš. Prebije ga, brate, i svi gube pare, ovo je biznis, na kraju dana, brate, nije sport, nego je biznis. Tako je, eto, ti živiš u Americi i ljudi koji žive u Americi kapiraju taj biznis u sportu, gledajući UFC i BKFC, mislim i profesionalni bok, sve to biznis, eto, sviđa mi se da ti razmišljaš zrelo, kapiraš zašto do toga će doći ili neće doći, ali svakako, Bože zdravlja, ako osvojiš titulu BKFC šampiona, otvaraju ti se mogućnosti velike sponzorstva i za ekskluzivne ugovore, kao i eto za potencijalne superfajtove. Ja, mnogo boraca, BKFC dobro plaća te ex-UFC veterane, vidimo da ih sve više dolazi, priča se i o Nate Diazu da bi mogo da potpiše, tako da sa statusom šampiona bi sigurno mogo da dobiješ neki super fight. Da, to se nadamo, brate, i ako ne dobijem na 165, pokušat ću na 175 ili na 155, gde god mogu da idem, ja bih hteo, brate, i da se borim i sa Chad Mendes na 155. Vidjet ćemo, da, to bi bilo mnogo, mnogo dobro, ali on je, brate, kao bela mečka, nema, znaš, vidjet ćemo da će to da se ostvari. Teško im je uopšte i prići, to su, mislim, nenormalni ugovori i to su ljudi koji popularizuju taj BKFC, tako da, eto, bilo je dosta i kako se zove i ovaj na vrh jezika, isto Kubanac što je radio srednju kategoriju u UFC-u, isto je. O, ne. U koja kategorija? Srednja. Ne sećam se, vrlo, ne znam. Bivši UFC borac, mislim, tu radio je i Alves, a radio još jedan, na vrh mi jezika. Bio baš dobar UFC u srednjoj kategoriji se borio. Nedavno je imao meč, Kubanac.
Ne mogu da se setim, brate, stvarno. Ima, potpisuju, brate, mnogo UFC fajtere zato što, znaš, nude im pare, brate, velike pare, a UFC ne nude im takve cifre, tako da... Hector Lombard, izvin. Da, Hector, da, izgubio je se sad od Lorenzo, od Juggernaut. Baš da, veliko. On... Velika imena su potpisana. Ako pogledam BKFC američki i BKB britanski, mnogo veća imena nastupaju za BKFC. Ono, kao da je drugi sport. Da, ima, brate, zato što imaju, i kažem ti, imaju pare, brate, i potpisali su i ova Paige VanZant. Tako je. I mislim da nju su potpisali z, prošla borba kad je bila u London, trebala se bori u London, ali ne znam, otkazala se borba, trebali su da je plate pola milion. Chad Mendes isto od prošle borbe zaradio je 700.000. UFC-u za... Brate, to su, brate, da, to su velike cifre. Ne razumeš, i zato si preminio, znaš, u BKFC. Da. Kaži mi, da li, pored boksa i bernakla, da li pratiš ostale borilačke sportove, konkretno kickboks, MMA? Na Balkanu je sada ekspanzija MMA sporta. Da li pratiš da. Da. A balkanski MMA ne gledam toliko, brate, ali, znaš, gledam UFC. Da li si nekad kontakt s MMA-om, da li te to privlačilo? Pa privlači me, brate, ali nisam dobar u brazilskoj džiu-džicu, katastrofa sam. I ako počnem sada, brate, na 28 godina da pravim, da budem realističan, ne može da se, znaš, pozdravljam sa ljudima, brate, što su počeli na 10, ne znam, 15 godina, 16. Pričamo, znaš, na top level. Mogu da se ravnjam sa, znaš, možda na Balkanu, možda, ne znam. Neka manja. Ali na svetsko nivo ne, nisam dobar. Nema šansi. Jasno, eto, Alena Medovski je prvi... Da. Koji predstavlja Makedoniju, eto, nažalost, posle dobrih nastupa u Bellatoru, u nekim mečevima nije imao sreće, eto, nažalost, 0-3 u FC-u, nadamo se da će popraviti taj niz, i eto, pozdrav za Alenom prilikom, koji je takođe vrhunski momak. Pozdrav, da. Eto, ti, Alen, ste da kažeš i najveći ambasadori makedonskog borilačkog sporta u svetu, je li tako? Pored da, kad dolazi do... To combat sport, da, to smo mi sad. Vidjet ćemo šta će da bude za par godina. Da će Bog da to bude bolje. Kakva ti je podrška iz Makedonije? Da li ljudi, kako gledaju na Bernacle FC, kako gledaju na tebe, da li stiže podrška? Ima podrška, brate, ima, stvarno, ne mogu da se poželim, ne mogu da se žalim, stvarno vidim veliku podršku, no, Nema mnogo pay-per-view podrška, brate. Zato što tak, znaš, Bernacle kaže mi, gledamo statistike, znaš, ko od koja država, znaš, kupuje pay-per-view i sve te stvari, ali nisu baš fanove za Bernacle sad na Balkanu. Generalno pay-per-view kultura na celom Balkanu je na jako niskom nivou. Ljudi kod nas... karticu, kapiraš, i dalje se kjeta da. Aj plus prvi smo, brate, u streamanje ilegalno, bilo šta. Jes, tako da gleda se, ali ne putem da. Ali ima podrška, brate, sa celom Balkanu, brate. Video sam, podržuju me i Dušan Đakić i Miljana, tako da ima stvarno podrška, brate, i mnogo mi znači. To je lepo čuti i nadamo se i zaslužio si, nema šta. 4-0 imao u BKFC-u, mislim, to
ne znam da li su ljudi svesni, ali to je baš veliki uspeh. Da je neki Amerikanac na tvojom mestu, njihov da ima 4-0, to bi bio spektakl. Da. I film. Da, da. Hvala, hvala. Da, stvarno je veliki uspeh. Personalan, najveći uspeh u životu mi je. Do sada i bit će još bolje, brate. Kako protiču pripreme za meč koji te očekuje u januaru? Pa sad se spremam, brate. Znaš, imam boks ujutru i posle imam strength and conditioning i uveče trčam ono 8 do 9 km minimum. To je mora da skidam kilažu, imam 15 kila. Uf, imaš ti lepo da skineš. Imam 15 kila. Lepo sam je ovaj period. Da. Tako dobro. Da. E. Kako? Kažem, svi ovi praznici kada da. Dođu. Da. A i kako idu godine, brate, mnogo je teže da znaš, lakše stavljaš kilažu, a teže je da semneš. Jasno. Da li se samo baviš isključivo sportom ili imaš neki biznis, da li se baviš nečime ili si isto? Ne, sad sam samo fokusiran na profesionalnu karijeru. I hoću znaš da ne budem distracted ono sa drugim stvarima, bar ovaj period. Pogotovo, vrate, sad sam na korak do titulu, nema šanse da pravim neke druge stvari što će mi uzimaju, brate, znaš, ono, timing, vreme od dana. Hoću da budem, znaš, ono, dedicated fully. Realno. Pa nema šta, napravio si veliki uspeh i mislim da bi tvoja priča, eto, Bože davalj, ako se uzme ta titula, mogla da posluži svima kao inspiracija za tu, ono, da kažemo, anonimnog lika iz Makedonije koji je upao na Bernal FC, kao i sam rekao, doveden si tu na klanje da te neki Amerikanac pobedi. Svima si im pomrsio računa i eto, za kratko vreme došao do samog vrha. Da, biće još bolje, brate. Nisam još, znaš, ni 50%, pa možda da se kažem, nisam ni 50% prikazao, brate, ono što mogu da uradim, zato što prve tri borbe su bile, znaš, u prvu rundu, a posljedna borba je bila, brate, uopšte spremanje, na ništa spremanje, tako da videće ljudi, brate, na ova borba koliko mogu da uradim damage na jedan čovjek. Jedva čekamo to da vidimo i nadamo se to i verujemo, nema šta, da ćeš preskočiti ovu prepreku isto kao što si preskočio prethodne. Nema šta, on je meč sa Kordanovim, tu si dokazao da si borac svetske klase, mislim, prihvatiti na 4. Hvala, brate, hvala. Sad, ja pratim tog lika na Instagramu, pa znam ko je i znam koliko ga hajpuju u Rusiji i kakve su priče o njemu. Tako da iskreno, ja sam bio blago rečeno šokiran i gledao sam meč. Ti si njega bukvalno rastorio, lik nije imao nikakvu šansu. Ja nisam znao, brate, uopšte. I nisam ni hteo da gledam nikakve snimke, zato što rekao sam, brate, uzimam ovu borbu na 4 dana sad. Ako gledam snimke, znaš, ne znam, nisam, znaš, u 100% spreman, neću da si pravim mindfuck sam na sebe, brate. Tako da ništa nisam gledao o njemu, vrate, nisam ga otvarao ništa, ni Google, ništa, vrate. Nisam ni pitao trener, ništa nisam hteo da... Samo daj. Daj, vidjet ćemo na dan na borbi. Svaka čast. Još jedno pitanje, kada ulaziš među konopce, da li si onako smiren, kakav je osjećaj u smislu, nije kao ostali borilački sportovi? Da li treba ostati miran, fokusiran ili treba probuditi u sebi to ono, idem da te povredim? Pa, mora da probudiš, brate, to da, zato što znaš, sa golim rukama je ili si ti ili je on, razumeš? Tako da, ja sam smiren, u isto vreme, znaš, spreman sam za najlošu scenariju, za najgore scenariju, ali... Ne znam, brate, ne znam kako da opišem. Mnogo sam smiren, brate. Stvarno se osjećam kao da,
da pripadam tamo, znaš, jedva čekam, zato što tako se osjećam, brate, i kad god idemo na utakmice i ono, počinjemo da pravimo gluposti, iako adrenalin je visok, ja osjećam se, brate, kao ovo je moja stvar, brate, znaš, ono. I sad kad ovaj sport se, znaš, kad su izmislili ovaj sport na legalan način da se sve to radi, rekao sam, brate, ovo je... Ovo je za mene. Da, ovo je za mene, brate, ovo radit ću ceo život, dok sam zdrav. Kad si spomenuo utakmice, da li za koga navijaš, da li ideš na utakmice u Americi, ja znam da tu futbal ni na nekom visokom nivou. Ne, to... ne, u Americi, ne. Išao sam, brate, dok sam živio u Makedoniju, znaš. Znaš kako ide dole, rivalstvo, ono, od jedan kraj na gradu do drugi kraj, pa navijao sam za Radnička Makedonija. Tako da išao sam na te utakmice, ali to više ne postoji u Makedoniji, brate, mnogo murija se involviralo. Jeste, i taj ultra, generalno ta ultra scena na Balkanu, to polako nestaje, nekada je to bilo jako zastupljenije, sada je sve to mnogo drugačije. Da, da. Da li razmišljaš o boksu sada, nakon što si napravio ozbiljnu priču u BKFC-u? Da li ćeš možda moći da dobiješ i neki super fight u boksu, u smislu kao bernakal borac, jer bilo je i tih varijante gde, pogotovo eto, gde rade, ne znam, Logan Paul, ovi Showtime što pravi boksove, dešava se da bernakal borci dobiju dobar meč. Da, pa sad, znaš, gledaš da vidiš da je to sve biznis, brate, tako da kad uzmem ovu titulu i kad iskoristim ovu platformu, otvorit će se šansa za velike cifre u boksu, tako da, znaš, ići ću i tamo. Sad sam, brate, u BKFC zato što cifre su različite nego boksu sad za sad. Pa vidjet ćemo dalje, ako treba da idem MMA, kickboks, bilo šta, brate, ko mi nudi pare u combat sport, ići ću, brate, ne ima mene problem, da. Nije problem, brate, uopšte, za takve stvari. U bukvalnom smislu te reči. Nije bitno, plina nije bitno. Nije bitno, brate, daj šta daš. To je to. I za kraj pitanje, koju poruku možeš da pošalješ svoj publici sa Balkana koja te prati, koja će krenuti da te prati? Brate, ovo... Reći ću, ono je, malo je kliše, ali ne, da se ljudi ne otkazuju, brate, iako smo rođeni gde smo rođeni, da imamo šanse, brate, da pokažemo da imamo kvalitete, brate, na svetsko nivo, celi Balkan, brate. I nismo soft, znaš, samo jednostavno, brate, takvo je podnevje, nema mnogo šanse i ljudi, znaš, gube nadu, brate, gube, i nema para, brate, znaš, kad nemaš para, treniraš, a godine prolaze i kažeš sebi, brate, ne mogu više ovo, daj da nađem neki posao, brate, znaš, ali da se ljudi ne otkazuju, brate, da treniraju i da rade sve što može da urade da idu u stranstvo negde za da može da im se pruži šanse i da im se, kao kažem na makedonski, talento da može da go izvada nadvor od granicite na svojata država. Tako je, slažem se, dobra poruka i nadamo se da ćete mladi svi odavde poslušati, jer nema šta. Samo treba biti istrajan i uspeh će doći ako... Mora, da. Za žal, ne gledaš svetlo do na kraju do tunela, znaš, temnica je. I u tije momenti treba, znaš, jednostavno da ne razmisluješ i da si kao konj, samo da teraš dalje. Slažem se. I eto još jednom da podsjetimo sve naše ljude, 27. januar, BKFC, 35, Gogo Slaveski, main event, borba za title, elimination, tako da želimo ti puno sreće,
Hvala, brate, hvala, mnogo mi znači. I Bože zdravlje, eto sledeće uključenje kada bude da pričamo o tituli. Obavezno. Obećavam, brate. Drago mi je jako da smo se upoznali, da smo eto konačno snimili. Isto, brate. Želim ti eto srećne novogodišnje božićne praznike, da pripreme prođu do kraja kako treba, da te zaobiđu povrede i svi maleri, i eto pratimo te u januaru i jedva čekamo borbu. Hvala, brate, hvala isto. Vidimo se uskoro, brate. Vidimo se za kratko. To je to. Hvala puno svima koji ste pratili ovaj intervju. Zapratite na društvenim mrežama Goga Slavenskog. Podržite našeg momka koji krči svoj put u BKFC promociji, koji će se to Bože zdravlja boriti uskoro za titulu, a mi se vidimo sa novim gostima za nekoliko dana. Sportski pozdrav svima i srećni novogodišnji i božićni praznici. Pozdrav, brate. Pozdrav. Ćao, čao.